Na član 2. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta.Izvolite, gospođo Radeta. **Vjerica Radeta** Hvala.Odgovor zbog čega nije prihvaćen ovaj amandman, stvarno vidi se da su pisali ovi još uvek neuhapšeni saradnici Zorane Mihajlović. Amandman se ne prihvata zato što zabeležba nije činjenica, već se zabeležbom upisuje činjenica i tako dalje, da dalje ne čitam, zbuniću svakoga ko ovo sluša, ali ovo je samo da pokažemo koliko su vam neozbiljno, koleginice Rakić, ovi, rekoh, još uvek neuhapšeni Zoranini saradnici uradili. Šta je važno za ovaj predlog zakona, pa i za ovaj amandman? Ovaj zakon ste vi doneli pre 2 godine. Za 2 godine menjate ga 4 puta. Od te dve godine katastar nije radio više od godinu dana. Potpuno paralisano stanje u oblasti uknjižbi, u oblasti katastra. Zašto se to desilo? Zato što taj Zoranin direktor koji je to još uvek, sada ću citirati ili parafrazirati kolegu jednog vašeg iz vlasti, nije hteo da radi zato što je navikao da uzima pare, pa je čekao da mu opet donose pare, pa mu nisu donosili pare, pa je on lopov, pa je on kriminalac. I sav ta, sve sa svim tim atributima koje ste mu vi davali, ne vi lično, nego jedan od vaših kolega, naših kolega, takav čovek je i dalje direktor katastra. To što katastar u Srbiji nije radio više od godinu dana, bukvalno nije radio katastar više od godinu dana ili skoro godinu dana, je dokaz naše, jedan od dokaza naše tvrdnje da je Zorana Mihajlović strani plaćenik u Vladi Republike Srbije. Jer takvu opstrukciju države može da radi samo neko ko je strani agent u sopstvenoj vladi. Jer to nerad katastra od godinu dana, to je strašna opstrukcija države. Pretpostavljam da svi znaju šta znači katastar. Dakle, za tih godinu dana nije bilo moguće upisati kupoprodajne ugovore, nije bilo moguće upisati rešenja o nasleđivanju, nije bilo moguće upisati ugovore o zameni, nije bilo moguće upisati ugovore o poklanu. Dakle, ništa nije bilo moguće upisati u katastar. Ja sam ovde slušala kada ste pričali u načelnoj raspravi, pa ste onda, koleginice, pokazali da stvarno niste dobro pripremljeni za ovo što ste predstavljali u ime vaše, valjda, poslaničke grupe i lično ste potpisali, nije ni važno. Vi ste ovde iznosili neke stvari koje baš nemaju veze sa realnim, odnosno potrebnim znanjem u ovoj oblasti, ali ste svaki put ponavljali da kada smo mi pitali kako se to vaš zakon našao, predlog našao na dnevnom redu, kako pre toga Čankov, Gordane Čomić i tako dalje, vi ste onda bar 5 puta u toku dana rekli, evo vi izvolite, obezbedite 126 glasova, pa onda stavite na dnevni red šta god hoćete. I vi ste još jedan put pokazali kako vama zapravo nije stalo do parlamentarne demokratije. Ta sila od 126 zelenih dugmića, to samo pokazuje kako skupštinska većina teroriše skupštinsku opoziciju u Skupštini, u Narodnoj skupštini. Mi smo ta opoziciona stranka koja je podnela predlog zakona o izvršnom postupku i obezbeđenju, i taj predlog potkrepili sa više od 100.000 potpisa građana Republike Srbije. I vi koji kažete da radite sve u interesu građana Srbije, zapravo kažete baš nas briga za više od 100.000 građana Srbije, jer su oni podržali neki radikalski predlog. A da su, ne daj Bože, Gordane Čomić ili vaš koji je ovde prošao bez jednog potpisa građana, onda bi to bilo nešto sasvim u redu. Dakle, nemojte se hvaliti sa 126 potpisa glasova za, jer to je loša poruka. 126 zelenih dugmića, koleginice Rakić, može izglasati da je zemlja ravna ploča, ali zemlja ipak ostaje okrugla. Tako da vodite računa da pre svega kao narodni poslanik treba da
pokažete da ste spremni na demokratski dijalog, da ste spremni, ako vi kažete, rekoste pre dva dana, da svaki narodni poslanik, vi biste bili srećni da svaki narodni poslanik podnese neki predlog zakona. Pa, zašto ne pokazaste tu sreću da glasate za jedan od 20 predloga Srpske radikalne stranke? Ili bar za ovaj koji je potkrepilo 100.000 potpisa, više od 100.000 potpisa građana Republike Srbije. Ovaj predlog zakona je inače neprecizan, nagoveštava mogućnost korupcije, a kako ste vi pokazali da ne znate suštinu katastra? Vi ste, izvinjavam se, ovo sad što ću reći niste vi, nego jedna vaša koleginica, izvinjavam se. Ta koleginica je rekla, ne znate vi šta smo mi u katastru zatekli 2012. godine. E, znate, mora se nešto znati kada se tako nešto izgovori. Katastar 2012. godine je bio u fazi uspostavljanja ovakve službe. Mrežom sudova tek 2010. godine je nadležnost upisa u zemljišne knjige izmeštena u katastar. Do tada su postojale zemljišno-knjižna odeljenja opštinskih sudova. Postojala su DN rešenja. Na osnovu tih DN rešenja se vršio upis u zemljišne knjige. Postojala je zbirka isprava u kojoj su bila sva ova dokumenta koja su ovde sadržana, između ostalog, u ovom članu. Da, koleginice, ne znam šta vam nije jasno, ali ovo jeste ovako. Dakle, te 2012. godine, kad ste vi postali gospodari Srbije, katastar je tek počeo da biva ono što je po ovim vašim zakonima. Što se nas tiče, nikada nije trebalo prestati sa zemljišnom knjigom, ali to više nije u ovom momentu nije važno. Možda će biti jednom važno kad budemo mi menjali mrežu sudova i nadležnosti sudova, pošto je ovo što je sad urađeno poprilično loše, da ne kažem katastrofalno. Dakle, ovim zakonom neće se uraditi ništa dobro, neće se uraditi ništa pozitivno. Ovo što ste predvideli da se može upisivati, mogu upisivati u katastar objekti, oni još iz 47. 48. godine kad su donošeni prvi zakoni iz građevinske, propisi iz građevinske oblasti, to je naravno u redu. Ali je trebalo da tako nešto predvidite isključivo za objekte koji su građeni bez građevinskih dozvola. Jedini način da se stvarno legalizuje, što bi vi rekli o zakoni, ovih više od milion objekata koji su građeni bez građevinske dozvole, jeste da se knjiže na osnovu uverenja lokalne samouprave, kao što ste ovde predvideli za stare objekte, i da se knjiži svaki objekat za koji nije upisan sudski spor. Dakle, gde god nema sudskog spora oko zemljišta, objekat treba upisati i na taj način treba jednom za svagda završiti sa legalizacijom. Ali ne, vi snimate iz aviona, iz ne znam ni ja odakle, i kako to ovaj vaš katastar svake godine ima druge podatke o broju nelegalnih objekata, svaki put kad se donosi zakon podvlačite crtu i kažete sve što je posle toga izgrađeno biće porušeno, neće se legalizovati. A od tog dana do dana današnjeg, evo krenite Beogradom, krenite svako gde ko živi po svojim opštinama. Čudom ćete se načutiti koliko objekata niče. Niko ih ne dira, opet će da nadleti avion ili neće, nego će samo ovaj direktor katastra, za kojeg jedan vaš kolega kaže da je lopov i kriminalac, izdati potvrdu i na osnovu te potvrde biće upisana. Ljudi koji hoće legalno, normalno i regularno da rade, da uknjiže svoje objekte, i dalje će živeti u strahu. Kad će proći onih Zoraninih 5 godina, kada je najavila kroz zakona, to je za 2 godine, da će porušiti sve što ne bude do tada legalizovano, a ni jedan objekat nije legalizovan, zato što, na primjer, u Beogradu ste šetali predmete od opština u grad, pa vraćali iz grada u opštine, prosto nije bilo mogućnosti da se izvrši ni jedna legalizacija.
a vreme teče. Koleginice Rakić, nemojte pokazivati nervozu, vi ćete se verovatno javiti posle mene, pa ćete sve lepo mene da nama da objasnite, da ubedite da ja ništa ne znam, slobodno, ali kad tako skačete i pokazujete nervozu, meni samo govori da sam ja potpuno u pravu, da zapravo vi niste baš spremni za ovu raspravu. Hvala lepo. Hvala, gospođo Radeta. Reč ima Katarina Rakić. Eto, bar ste pokušali. Ništa mi ne znamo, ništa mi ne radimo, samo ja ne znam odakle danas u Srbiji skoro 54.000 gradilišta, ništa mi ne znamo, ništa mi ne radimo, samo ne znam kako to u oktobru prošle godine izdado smo 2.410 građevinske dozvole. Ništa mi ne znamo, pa samo ja ne znam kako dođo smo na 9. mesto Doing Business liste Svetske banke, koje to meri, znači ne mi, nego Svetske banke, a 2015. smo bili 186, znači nema gore, znači za samo 4 godine preskočili smo 177 pozicija, to ne kažemo mi, to kaže Svetska banka. Ništa mi ne znamo, a donosimo zakone koje uštedeše milione evra građanima i privredi Srbiji, ali eto, neka ništa mi ne znamo, ali ovaj zakon koji je danas na dnevnom redu biće izglasan u ponedeljak i nakon 8 dana od njegovog stupanja na snagu građani Srbije imaće priliku da ne jure svoje rešenje od pošte do katastra, da čekaju poštara da u roku od 24 časa trče u poštu i prime svoje rešenje, uknjiže svoju imovinu. Imaće prilike da u narednih 15 dana ono što pruža ovaj predlog zakona, da u roku od 15 dana odu u najbližu poštu, a znamo svi da skoro svako veće selo danas ima poštu, da preuzmu svoje rešenje, da ne stvaraju gužve i haos po katastrima. Eto, možda smo i pogrešili, možda nisu ti ljudi oni koji stvaraju haos i gužve u katastru, ali samo ću vam dati primer. Znači, ovo čemu govorim, 90% građana Srbije, stranaka koje je podnelo svoje zahteve za rešavanje nekakvih stvari, preuzelo je svoje rešenje u katastru nazad. Po zakonu nije moguće da ga oni preuzmu odmah u katastru. Šta to znači? Znači da su oni čekali da se to rešenje vrati nazad u katastar, pa da pođu tamo da ga podignu. Rekla sam, u proseku imamo 177.000 predmeta godišnje u katastru. 90% se vrati nazad u katastar. Pa ne znam koliko ljudi da rade po tim katastrima, a radi oko 2.500 ljudi na 170 opština u Srbiji. Ne mogu postići, haos će se stvoriti. Ono što sam ja rekla, i ponovo ću ponoviti to, volela bih da jednog dana, ne ja, ne vi, niko od građana Srbije ne pođe do katastra, da sve što imamo završimo od kuće, završimo sa našeg računara, da ne vidimo nikoga, da niko u prilici ne bude da bude koruptivan. Pominjali ste malo pre da Borko Drašković, direktor Republičkog geodetskog zavoda, pomera direktore, odnosno načelnike katastara. To je jedini način na koji on možda može da spreči korupciju. Ne postoji drugi način, on ti ljudima ne može dati otkaz. A druga stvar, ja sam vas zamolila, evo molim vas i sada, ukoliko znate da postoji negde, pa prijavite, pomoći ćete i nama i tim ljudima. Prijavite, nemojte da znate, a da krijete. Zašto to radite? Pomoći ćete građanima Srbije. Evo, ja sam jutros imala ljude koji su došli iz opštine Zemun. Znate što su mi rekli? Pomozite nam, imamo 50 zahteva pre nas u tako uređenom Zemunu. Pa nije to, gospodo, od nas. To je od vas koji ste lepo vodili zemunsku imovinu, pa sad ne znamo šta da radimo. Po 50 zahteva, lepo ste preparcelisali parcele. Na jednoj parceli je sve. Ljudi ne mogu ni dan danas da uknjiže, nema način. Što sada ne pomognete tim ljudima? Zašto sada ne pomognete? Zašto ne priznate da je najveći... Ja sam iz Grocke, Leštane. Evo da vam kažem, nije najveći problem u Kaluđerici. Eno ga u Zemunu. Malo pre ste se hvalili da ste to lepo uredili. Pa ako ste lepo uredili, aj sad pomozite tim ljudima da srede svoju imovinu, pošto zaista imaju problemi sa podizanjem hipoteka i sa bilo čim, ne mogu da mrdnu, ispred njih ima po 50 podnetih zahteva. I vi sad kažete, mi ništa ne znamo, mi ništa ne radimo. Sve je to nešto što smo mi upropastili. A mi dovedosmo Srbiju na 9. poziciju Svetske banke, odnosno Doing Business liste Svetske banke,
dovedo smo u Srbiju 54.000 gradilišta i vi ovde nama govorite kako mi ne znamo ništa da radimo. Dobro, možda ćemo imati prilike da naučimo još nešto, možda ćemo imati prilike na svojim greškama da radimo, ali evo, neka bude tako da svaka izmena zakona bude popravljanje greške, ali ja sam rekla, najgore jeste da na snazi budu loši zakoni, da na snazi budu zakoni koji se ne mogu primeniti, takvi su glavnom zakoni iz 2009. godine. Ja zaista nisam protiv toga da se zakoni menjaju. Zaista mi kada sam rekla, ja kao narodna poslanica podnela sam zakon. Rekla sam, svi mi ovdje imamo pravo na to. Tako sam rekla, znači ako me već citirate, ponovite onako kako sam rekla. Tako da smatram da svaka nova izmena i dopuna zakona samo može poboljšati stanje, a ne vratiti ga nazad, a ne da radimo po lošim zakonima. Hvala vam. Hvala, gospođo Rakić. Pravo na repliku ima Vjerica Radeta, izvolite. Ajde da više prekinemo sa tim devetim mestom i sa tim obmanjivanjem javnosti. To mesto se plaća. To jeste. Svetska banka to plaća da biste lakše uzimali kredite, jer od te banke se uzimaju kredite za gradnje infrastrukture. Koleginice, bez nervoze, molim vas. Samo polako, lepo, imamo vremena, pričat ćemo koliko god hoćete. Samo bez nervozice. Dakle, što se tiče pitanja zašto mi ne prijavimo nekoga da ga hapse. Mi smo ovde pričali o Zorani Mihajlović i o njenom kriminalu više puta. Posledica toga da je tužilaštvo stvarno izgleda slušalo, pa su onda uhapsili ovoga Jeftića za železnicu, Miroljuba, koji je rekao da je Zorani davao pare koje je uzimao, pa su onda njenom mužu, pa su onda uhapsili Poledicu, pa onda Poledicu Zorana uspela da oslobodi, pa da ga sačeka, da službeno auto ide po čoveka iz pritvora, pa da čovek pod krivičnom prijavom ponovo sedi na mestu državnog sekretara. E sad mi se nadamo posle ove rasprave da će tužilaštvo da malo pročačka i katastar, pa će onda i taj iz katastra doći na red. Mi se nadamo da će to da se desi. Kažete, što su gužve u katastru? Pa znate što? Pa zato što katastar ne radi godinu dana, pa ljudi jadni dolaze, kucaju na šalter, kucaju na vrata, alo, molim vas, kad će ovaj katastar da proradi, kad će ona po onoj mom zahtevu nešto da se uradi? Odatle su gužve? A nisu gužve zato što dolaze po rešenja. Mi samo da neće nositi poštari, nosit će, pa kako će dobiti rešenje neko u nekom selu gde nema ni fiksnog telefona, gde su staračka domaćinstva, gde imaju ugovore kupoprodajne, gde imaju ugovore o nasljeđivanju i tako dalje. Kako će oni koristiti elektronsku poštu? Vi ste ovde rekli pre dva dana da smo se mi smejali kad Ana Brnabić rekla da će osnova rada ove vlade biti digitalizacija. Nismo se mi tome smejali. Mi smo rekli da to podržavamo, ali da se mora voditi računa u kom momentu, kad i gde je to moguće, da to mora da ide postepeno. A mi smo se tada smejali kad Ana Brnabić priznala da je pijana vozila, pa je policija zaustavila. Vi ste to malo pobrkali, a nismo se smejali digitalizaciji, ne daj Bože. Dakle, što se tiče, molim vas, uzmite mi slobodno vreme, još samo dva minuta moram da objasnim. Neću vam uzeti. Molim? Pa bolje da iskoristimo neku drugu priliku zbog toga što... Dobro, može. Dobro, hvala. Hvala vama. Ne brinite, ima vremena, znate i sami koliko dosta. Na član 2 amandman je podneo Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Predlagač je na sednici Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima Vjerica Radeta. Izvolite, gospođo Radeta. I hvala vam na razumevanju malo pre. Katastar, između ostalog, ima obavezu da vrši parcelaciju i preparcelaciju, kao i namenu i prenamenu zemljišta na terenu. I odlično ste uradili, naravno šalim se kad kažem odlično, promenu namene zemljišta na potezu Moravskog koridora. Tamo ste
vaš katastar je tamo građevinsko zemljište pretvorio u poljoprivredno da bi ljudi dobijali manju naknadu u postupku eksproprijacije. Tužbe vrve. Sve će iz budžeta morati da se plati, jer će svaki taj građanin, svaki vlasnik koji je na taj način oštećen u postupku eksproprijacije dobiti ozbiljnu naknadu na sudu. I mi ih podržavamo u tome, ljudi ne smeju biti oštećeni, a ko će oštetiti budžet, ko će za to odgovarati, o tom potom. Što se tiče Busija, Plavog horizonta, Grmovca, dela Batajnice, dela Ugrinovaca, dela Altine, vrlo smo ponosni, mi srpski radikali, što smo te godine i tih godina kada su Srbi bežali i pobegli ispod ustaškog noža, došli u Srbiju, što smo mi u Zemunu prihvatili onoliko koliko je Zemun kapacitetom mogao da prihvati. I mi smo, ajde nastavite onu priču od prepodne, nemojte sada da menjate. Molim vas, nemojte da dobacujete, nemojte da ste nervozni, nemojte da ste nervozni. Problem će, je trebalo da reši katastar. Mi smo prodali 5000 građevinskih parcela. Svako to naselje ima ulice široke 12 metara, kao avenije, i sa jedne i sa druge strane po 4 metra, po 4 metra zelene površine. Svaka kuća je građena tako što su geometri opštinski došli i utvrdili građevinsku liniju. Sve pod konac. E tako izgledaju ta naselja. Gradili smo, do centra svakog naselja smo doveli i vodu, i struju, i asfalt. Toliko smo uspeli za 4 godine koliko smo bili vlast. Posle nas su došli žuti, pa smo mi ovde u Skupštini. 3 dana nije mogla Skupština da nastavi sednicu dok nismo izdejstvovali da se u Grmovcu priključi struja, jer je već sve bilo plaćeno, jer je urađen bio dalekovod i tako dalje. Ti žuti su, ta rešenja, 5000 rešenja lično sam potpisala i veoma sam ponosna na to. Ti žuti su sa tim rešenjima stigli do Ustavnog suda, sve instance prošli i hvala na pitanju, sva rešenja su bila zakonita, sva rešenja su bila, dakle, u skladu sa tadašnjim propisima. Onaj ko je došao posle, ako nisu žuti, onda ste mogli vi, ako ste snimali avionski, valjda niste izostavili Busije, Grmovac i Plavi horizont, to znači da je katastar morao da pošalje svoje geometre na teren, da se na osnovu tako perfektnog stanja na terenu formiraju građevinske parcele i da se lepo omogući ljudima da se knjiže. A znate li što vi to ne radite? Zato što je to više od 5000 domaćinstava i zato što vam je to slično ovim zaposlenim na određeno vreme. Radikali su vam dali to, vi ste napravili kuće i sad mi to ne možemo da vam rešimo, ali glasajte pa ćemo u sledećoj vlasti. Eto, to vam je politika i neka vas je sramota zbog toga, zbog tih ljudi u Busijama, Grmovcu, Plavom horizontu, Altini, delu Batajnice, Petrovčića, Progara, Surčina i Ugrinovaca. Svuda smo to tu prodavali, te parcele prodavali za cenu tačno koliko je koštala opštinu ta parcela. Ljudi su kupovali građevinske placeve od 6 do 7 ari za oko 1000 tadašnjih maraka. Bili srećni i kamo sreće da je cela Srbija tako uradila, ne bi bilo ni jednog Srbina u onim zbirnim, sabirnim centrima, ne bi bilo ni jednog Srbina krajišnika bez krova nad glavom. Mi se tim ponosimo, a vi nas samo kudite zbog toga. Hvala, gospođo Radeta. Katarina Rakić, predlagač, izvolite. Zahvaljujem, evo ja ću kratko, pa gospođa Radeta, ja ne znam kako možete da kažete pomogli smo ljudima, uveli ste ih u problem. Vi ste mogli tamo i autoput da napravite, uopšte nije sporno, vi ste davali tuđu zemlju, ja ne znam čime se sad vi hvalite, što niste posao završili od kraja. Sad vam kriv katastar što ljudi nemaju ni čije je zemlja, ni čije su, ništa. Imaju samo 50 nerešenih zahteva pre njih, ja vam o tome govorim. Vi sad nama ovde govorite, eto, napravili smo im bulevare, ko to spori? Napravili ste na tuđoj zemlji, pa tako je mogo bilo ko. Ja ne razumem uopšte o čemu vi govorite. Ja kažem, ljudi nemaju rešenje, ljudi su jutros bili kod mene sa preko 50 zahteva ispred njihovog.
Šta sa tim ljudima? Neka ide u katastar. Pa nije katastar njih doveo u problem. Nije katastar njih doveo u problem. Ja vam samo govorim. Vi ste to mogli tada sve lepo da upakujete. U katastru je sad zagušenje u tim problemima. I nemojte da pričate neku priču koja zaista ne stoji. Hvala, gospođo Rakić. Pravo na repliku, Vjerica Radeta, izvolite. Pa šteta što su ti ljudi bili kod vas, jer vi očigledno to ne znate. Dakle, rekao, hajde da ponovim. Svako to rešenje je bilo na, kroz tužbu, reviziju, stiglo do Ustavnog suda. I svako rešenje je u skladu sa zakonom. Kako možete da kažete da smo mi prodavali tuđe zemljište? To je takva laž da je to zaista zaprepašćujuće. Zemljište koje smo mi prodavali ljudima je opštinsko zemljište. U Busijama konkretno zemljište je bilo poljoprivrednog dobra Napredak i Stare Pazove. Mi smo toj firmi isplatili tačno onoliko novca koliko su oni tražili i oni su tim novcem kupili istu količinu zemljišta u Pazovi, obnovili poljoprivredne mašine, platili nekoliko zaostalih penzija, plata, pardon. I mi smo to zemljište dali dokumentaciju da se to zemljište prenese na opštinu da bi se sa opštine prenosilo na te ljude koji su rešenjem dobijali, jer tada nisu bili ugovori, tada su bili rešenja, bila rešenja o dodeli građevinskog, odnosno poljoprivrednog zemljišta, ali znate, treba nekada nešto i znati, a ne samo reći, vi ste, zamislite, vi kaže, vi ste prodavali tuđe zemljište. Sada smo mi lopovi, jeli? Pa molim vas, lopovi su u vašim redovima, lopov je Zorana koju vi ovde zastupate, lopov je Poledica. Gospođo Radeta, nemojte baš tako teške kvalifikacije. Kolega potpredsedniče, kako se u vašem okruženju zove neko ko je pod krivičnom prijavom u pritvoru zato što je šta? Ukrao državno, ukrao neke milione železnice. To se kod nas kaže lopov. Izvinite, hvala. Ako imate neki drugi izraz. Hvala. Nije izraz, nego jednostavno gospođa Rakić se nije tako izrazila. Nije vas tako kvalifikovala, stvarno. A vi ste celu njihovu poslaničku grupu. I mislim da nije korektno. Ona je bila vrlo korektna, stvarno. Ali nije rekla, nije eksplicitno rekla, znate i sami. Dobro, idemo dalje. Neđo Jovanović se javio po amandmanu.